Danas, treći dan polaganja, nije bilo lako ovih dana. A kako je bilo danas na kombinovanom testu? Pa dobro. Ti si ranije izašao, sve popunio. Pa da, samo dva zadatka nisam. Jesi, što nisi ostao još uvek da malo pogledaš bolje to, a? Pa nema potrebe. Čuo sam od tvojih drugara, kažu da je kombinovani test možda malo čak i teži od matematike srpskog. Da li je tako? Pa tako je. Zašto? Pa, računanje bio, a ovo samo da zaokružim. Šta se tražilo najviše na ovom testu kombinovanom? Pa, ima svačega. To je gradivo? Fizika, hemija, biologija, istorija. Ali to je gradivo iz onih ranijih godina, je li tako? Da li si zaboravilo nešto? Pa nisam. Kakva su tvoje očekivanja? Super. Koju školu hoćeš da upišeš? Tehničku. Hoće li biti dovoljno bodova? Hoće. Kako je bilo? E, super. Nije bilo teško, ali... A ja sam upravo čuo od tvojih drugara da se malo pribojavaju kombinovanog testa zbog toga što se tu traži znanje iz prethodnih godina. Da, mislim da je bilo teže od srpske matematike, ali sve u svemu nije bilo toliko komplikovano. I ti si ranije izašla, da li to znači da si ipak sve popunila? Jesam sve, sad šta je tačno. Kakva su tvoje očekivanja ovako sve ukupno? Pa solidno, mislim da ću da prođem, nije ništa loše bilo. Ni strašno. Učila sam. Kakav si učenik inače? Odlično. Koju školu hoćeš da upišeš? Gimnaziju. To je tvoja prva želja? Da. Biće dovoljno bodova, tako? Nadam se.